Da li se i ti osjećaš izgubljeno? A ne znaš koji je posao za tebe, koja karijera, koji je tvoj put? Čini ti se da ljudi oko tebe su već otkrili čime žele da se bave, a ti si još uvek izgubljen ili izgubljena. E pa u ovom videu ću ti otkriti kako sam ja dobila odgovore na ova pitanja i kako sada živim život koji se meni dopada. Imam utisak da živim svoju svrhu, svoj put i da se bavim poslom u kome zaista uživam. Da sam pronašla nešto u čemu sam dobra. Za početak, zdravo svima, dobrodošli prvi put ili ponovo na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Irena Ždrnja i na ovom kanalu bavimo se temama koje su vezane za međuljudske odnose, pričamo o svojim životnim putevima i radimo na svom rastu i razvoju. Za početak, volio bih da vam ispričam kako sam ja došla do odgovora na ova pitanja. Dakle, kako sam ja došla koji je moj put, koje je moje iskustvo i kako sam ja došla na odgovore na ova pitanja. Vrlo rano sam krenula da radim, imala sam 17 godina, išla sam u gimnaziju. A gimnaziju sam upisala jer nisam znala čime želim da se bavim. Dakle, to je isto jako nezgodno pitati dete od 14 godina da mora da izabere šta je to čime ono želi da se bavi celog života. To je tako zvuči strašno, makar meni je zvučalo. I nisam bila od onih ljudi koji su znali da je to taj njihov put. Zanimala me je od uvek psihologija, ali imala sam različite interesovanja i onda sam upisala gimnaziju kao neki produžetak jel te osnovne škole. I kada sam imala 17 godina, prešla sam na vanredno i to je sad neka druga priča, jednom ću podeliti i to. Sa 17 godina ja sam krenula da radim u kafiću. Želela sam da imam svoj džeparac i imala sam jel te slobodnog vremena, pošto nisam išla u školu, da radim. I kasnije, znači od svoje 17. do 26. godine, zaista sam se bavila raznim stvarima. Od kafića, restorana, znači ugostiteljstva, do prodaje stanova kao agent nekretnina. Predavala sam engleski online Kinezima, radila sam kao model 3 godine, putovala po svetu. Onda sam radila kao turistički vodič. Šta još? Radila sam razne neke promocije, ture turističke po Beogradu. Jedno vreme sam radila na nekom projektu super škola za đake, godinu dana nekih. Jedno vreme sam radila i kao dadilja. Ne znam sad da li sam nešto zaboravila, jer zaista sam onako mnogo, mnogo poslova radila. I ne kažem, svaki od njih mi je doneo neko iskustvo i svaki od njih imao i dobre i loše strane. A ono što bih želela zapravo ovde da istaknem jeste da sam se uvek osjećala loše zato što sam davala otkaze jako brzo i zato što sam stalno menjala te poslove. Mislila sam opet da nešto sa mnom nije u redu. Kako ja ne znam koji je taj jedan jedini put za mene, kao svi drugi koji su ono, rodili su se i znaju da žele da budu, ne znam, valjda kao Novak Đoković, teniser, znao je da želi da bude teniser sa 3 godine ili tome slično. Znači, nisam imala takav put. Zašto ovo govorim? Zato što verovatno i mnogi od vas se tako osjećaju. Znači, ja snimam videa iz svog iskustva za ljude koji se osjećaju slično kao i ja, kako bi mogla da im pomognem iz sobstvenog ugla. I šta se dalje dešava? Ja shvatim da jednostavno imam mnogo interesovanja, svestrana sam biće, mnogo toga me zanima. Nema ta jedna stvar koja je za mene ono, suđena, da kažem. I ovde takođe bih spomenula da sam sada konačno shvatila da je ta promena poslova mene dovela do ove situacije danas. Znači, to iskustvo, to isprobavanje raznih stvari, ta svestranost je meni omogućila da vidim šta je ono što ja ne želim.
Znači, što više iskustva sakupite, to je bolje za vas. Dakle, to je bio neki moj životni put tokom tih 10 godina, osjećaj krivice, ljutnje, samosažaljenja, osjećaj žrtve, kao da eto, nešto je sve to van moje kontrole, nešto sa mnom nije u redu i tako dalje. E sad, kada sam vam ispričala koji je bio moj put, da, dodala bih da sam završila inače fakultet za turistički hotelijerski management i to se isto desilo sasvim slučajno, ali eto, završila sam dakle taj fakultet, imam diplomu kao ekonomista u turizmu, to je moje zvanje. Tako da eto, znači isprobavanje raznih stvari, davanje otkaza, dobijanje otkaza, najčešće sam davala otkaz jer bih skapirala da ipak taj posao neki nije za mene. Znači krenula bih da osjećam da mi je mnogo mučno da idem na posao, da nemam šta da naučim, da mi je svaki dan isti, osobe za koje sam radila mi se nisu dopadale, imala sam utisak da od njih ništa ne mogu da naučim i tako dalje i tako dalje. Imala sam utisak da se konstantno sve ponavlja na tim poslovima. Znači, slični neki osjećaj se ponavljao i ja bih davala otkaze. Svaki put mi je bilo teško, ali veoma brzo sam se vraćala, tražila bih novi posao i zapošljavala bih se na tom novom poslu. Nekad sam imala mnogo novca i zarađivala sam dosta novca, nekad nisam. Nekad sam se osjećala dobro zbog te zarade, nekad mi čak ni ta velika zarada nije pomogla da se osjećam dobro, zato što mi se sam posao nije dopadao. A kakva je situacija danas? Danas, kao što sam spomenula u nekom od videa, ja imam svoj biznis, bavim se pravljenjem prirodne kozmetike. I evo već 2 godine radim online, posećujem razne festivale, bazare i dakle bavim se u potpunosti time. Pored toga još povremeno snimam nekad reklame, nekad odradim i neku turističku turu, ali u suštini to je moj glavni posao od koga ja živim. Da li sam ja cijeloga života maštala o tome da pravim kreme? Nisam. Da li sam ja ikada znala da ću ja time da se bavim? Ne. Jednostavno, to isprobavanje tih raznih poslova je mene dovelo do toga da shvatim da za početak ja želim da se bavim nečim svojim, da imam nešto svoje. Ne zato što imam problem sa autoritetom, već zato što mi se nije dopadalo kako sistem ovde funkcioniše. Nekako mi se činilo da ljudi za koje ja radim nisu dovoljno edukovani i ne mogu ničemu da me nauče. Mislim, naravno, svako može nečemu da nas nauči, ali konkretno za te pozicije za koje sam aplicirala, to jest koje sam radila, imala sam utisak da oni mene ne mogu da nauče tome. I da ja nekako čak više mnogo mogu da naučim sama nego što mogu da naučim radeći za te osobe. Imala sam utisak da moj potencijal ne može da se dovoljno iskaže. Da neke moje veštine koje imam su moja kreativnost, moja sloboda izražavanja, moja komunikativnost, moj širok um, ne mogu da se nekako u tim poslovima totalno, da kažem, ispolje. I mene je to dovelo do toga da sam ja jedan dan 2019. godine sela i rekla ja zaista ne mogu više da radim za druge osobe. I šta se dalje dešava? Dalje se dešava da ja krećem da razmišljam, ok, hajde, ja sad želim da se bavim nečim, skontala sam to zbog svog iskustva koje sam imala, čime ja to mogu da se bavim? I prolazile su mi razne stvari kroz glavu, ali nekako mi se najviše moment prirode, pošto obožavam da idem u prirodu i smatram da se sve bolesti i svi problemi životni mogu rešiti, samo možemo ih rešiti koristeći biljke, boraveći u prirodi, biti sa životinjama i tako dalje. I onda taj moment isto kozmetike, pošto sam od uvek voljela da se negujem, da vodim račun o svojoj koži, da se mackam, to se spojilo u tu jednu, da kažem, izvinjavam se, celinu. I tako sam ja došla do toga da želim time da se bavim. Ono što je kasnije presudilo da ja nastavim time da se bavim, jeste moja istrajnost i upornost. Nije uvijek bilo lako, nije od početka bilo, da kažem, zarada. I jedno mi je rekla mama, kaže,
sine, vidjet ćeš kada budeš dosta zarađivala, to će, ta svrha će izabrati, taj posao će izabrati tebe. Nije baš to 100% tačno, ne bih se 100% složila, ali ima nešto u tome. Kada nam naš posao donosi finansijsku sigurnost i stabilnost, mi počinjemo mnogo više i da ga volimo. Nekako je to i logično. Tako da se to posle samo izdefinisalo i ja sada zaista živim jedan lep i lagodan život od tog svog posla. Naravno, ja imam ambicije, evo, kao što sam krenula sam da ovaj YouTube kanal i tako dalje, ali poenta priče je da ne morate da znate od kad ste bili mali kako da otkriješ i ti svoj put. Za početak, prestani da se nerviraš zašto još uvek nisi otkrio i otkrila svoj put. Znači, živimo u 21. veku. Vrijeme kada se radio samo jedan posao, ceo život je davno prošlo vrijeme. Danas ljudi rade više poslova, istražuju sebe i sve je mnogo slobodnije i više nam je omogućeno i zbog ovih društvenih mreža. Dakle, nemoj sebe da beat up, kako se kaže, nemoj da se nerviraš, da se tučeš zato što nisi još uvek skontao šta je to. Ta jedna stvar koja će te učiniti srećnom. Ta jedna stvar je možda više stvari. Možda je u jednom periodu života to jedna stvar, u drugom periodu života je druga stvar. I to je sasvim okej. Dakle, ja sada ne kažem sebi, ja sam sada otkrila kremice i to je moj životni put i ja ću se cijelog života baviti time. Ne, ja samo sada osjećam mir i ne osjećam više nervozu, nego osjećam jedan mir. Trenutno ispoljavam te svoje veštine u ovom poslu. Mogu da iskažem svoju kreativnost, mogu da svoje vrednosti za koje se zalažem, kao što su očuvanje životne sredine, briga o životinjama, o biljkama, lepa komunikacija sa ljudima, dobrobit čovečanstva i sve ono što mene zanima, ja kroz svoj posao mogu da iskažem. Znači, kako ćeš ti otkriti svoj put? Za početak, kao što sam rekao, prestani da se nerviraš zašto nisi još uvek otkrio svoj put, zato što bolje ikad nego nikad. Pod broj 2, predlažem da, ovo ću napisati sve u deskripciji kako i šta, predlažem da počinješ malo više da govoriš da. Znači, kada te neko pita, možeš da dođeš da mi pomogneš oko ovog posla? Da, zašto da ne? Zašto ne bi imao još jedan kontakt u svojim kontaktima? I zašto ne bi probala još nešto novo? To bi još neku novu vištinu. Videla da se tebi to nešto novo dopada. Ja sam u jednom momentu čak išla da ljuštim paprike za ajvar u Mirjevo. Mislim, nije ni bitno, probaš, vidiš. Što da ne? Znači, to je drugi savjet. Treći savjet jeste da napišeš, ako imaš posao, šta je ono što ti se dopada kod ovog posla, a šta je ono što ti se ne dopada. Da vidiš gdje se ti nalaziš u odnosu na taj posao. I ako ti je zaista mučno da svakoga dana ideš tamo i da provodiš vrijeme sa tim kolegama i osjećaš se sputano, mislim da je to prilika da razmisliš da li je to uopšte posao kojim ti želiš da se baviš. Ne kažem da odmah treba da daš otkaz, ne, ali da jednostavno makar shvatiš u kojoj se poziciji nalaziš ti u odnosu na tvoj sadašnji posao. Pod broj 4, predlažem ti da napišeš koje su tvoje životne vrijednosti. Ovo možda sada može delovati onako čudno, jer kao kakve to veze ima sa poslom, ali ima veze, zato što i kroz posao i porodicu i prijatelji i partnerski odnos i ne znam, hobije, mi treba da živimo svoje životne vrijednosti. Znači, to može da bude, recimo, moje životne vrijednosti su mir, sloboda, zabava, dobrobit čovečanstva. Mislim, to su, sad ja znam svoje tri vrijednosti, nisam išla tako daleko, ali napiši makar tri svoje životne vrijednosti i također uporedi svoj život i svoj posao u odnosu na te tri vrijednosti. Da li ti živiš život po svojim vrijednostima? Jer srećan život i srećan posao, da kažem, srećan poslovni život je samo ukoliko mi kroz posao živimo svoje životne vrijednosti. Znači, posao koji nije u kontrastu od naših životnih vrijednosti, koji se ne kosi sa našim životnim vrijednostima.
I broj pet jeste da razmisliš šta je to čime bi se bavio ili bavila, da imaš, znači da imaš bilo koji, da ono, nemaš nikakvih ograničenja. Šta bi to radila da zarađuješ ne znam nija koliko para i da sigurno znaš da možeš time da se baviš. Ovo pitanje koje ste verovatno već do sada čuli i ne mora da znači da će vam on dati tačan odgovor šta je to čime vi sada želite se bavite, a će vam da otkrićete bolje sebe. Upoznavanjem sebe vi ćete dobiti neku sliku i polako će se iskristalisati šta je to, koji je to posao kojim želite da se bavite. Tako da to su nekih pet savjeta koje vam ja predlažem da uradite. I sada prelazimo na konkretnu realizaciju. Pre nego što krenem dalje, zamolila bih vas da mi napišete u komentarima koji je to posao kojim biste se bavili da nemate nikakvih ograničenja i da zarađujete onoliko novca koliko želite. Baš me zanima da čujem vaše odgovore. Ja sam davno zapisala da bi moj posao bio da pomažem drugim ljudima. Nešto vezano za to. Da pomažem deci, da pomažem drugim ljudima. Nešto vezano za psihologiju. Možda neki rad sa decom u školi. Na nekim projektima, nekim radionicama. Dakle, to je sve nešto čime se ja evo i sada bavim kroz ovaj YouTube. Znači, to nije možda neki posao koji meni sad donosi novac ili će mi možda ikada donositi novac. Ali taj odgovor na to pitanje je meni pomogao da ja bolje upoznam sebe i da upoznam šta je ono što je meni negdje cilj da se izrazim kroz svoj posao na taj način. Realizacija. Šta ovo zapravo znači? Nije dovoljno da samo vi sada napišete taj pregled, odgovorite na tih pet pitanja i sada ste vi upoznali sebe. Potrebno je i da realizujete to. Dakle, da zaista krenete da drugačije gledate svoj posao. Da kada odlazite na posao, da gledate svoje zadatke na poslu, da li su oni vama zanimljivi, da li se vi osjećate da rastete, da se razvijate kroz taj posao, da li ste zadovoljni finansijskom situacijom na poslu. Znači da zaista krenete na svakodnevnom nivou da se preispitujete i da posmatrate svoj posao. Da vidite kako, recimo, vaši prijatelji i porodica, čime se oni bave, kojim poslovima, da li je nešto od toga možda vama zanimljivo. Treba da proširite također krug svojih poznanika. A to je, kao što sam rekla, to ćete postići tako što ćete govoriti više da. Ja i da danas kada me neko pozove za neki posao, ja rijetko kada odmah kažem ne. Ja uvek kažem da. Zato što je to uvijek prilika za mene da upoznam bolje sebe i da se da dobijem neko iskustvo. Tako da, znači, morate da realno krenete u svakodnevnom životu da promenite svoje ponašanje u odnosu na poslove i na posao kako biste skontali šta je ono što je za vas. Kao što sam rekla, to ne mora da bude jedna stvar, to može da bude više stvari. Vi možete da imate dva, tri posla, da jedan posao bude stalni, drugi posao bude povremeni. Ono što ja svima predlažem jeste da vidite da li želite da se bavite nečim što je znači nekim sopstvenim biznisom. Ja smatram da svi ljudi koji vole da rade, koji su kreativni, ali pre svega vole da rade i ambiciozni su, jer ako ne volite da radite, lenji ste, onda jednostavno je bolje da ste zaposleni kod nekoga, jer će vam to biti motivacija. Ali za nekoga ko voli da radi i ko je ambiciozan, ja smatram da je sopstveni biznis nešto najlepše na svetu i da treba da otkrije šta je to što je za njega najinteresantnije. Krenite i idite neki hobije, probajte da slikate, idite na hobi, probajte da šijete. Učite novi jezik, vidite šta je to što vama ide, možda vam idu jezici, možda možete da krenete da predajete online. To je sada recimo aktualno, ima toliko poslova na ovim socijalnim mrežama. Možda ste kreativni, volite da se bavite muzikom, video sadržajem, fotografijom, možda treba da budete digitalni kreator, da se oprobate u tome. Prosto krenite da prihvatate, da istražujete sebe i da se zabavljate na tom putu. Da probate neke nove hobije, da odete neko novo mesto, da krenete neki novi sport, da upoznate nove ljude. Da malo promenite svoju dnevnu rutinu i ja vam obećavam da tim promenama stvari će same krenuti da se dešavaju za vas u onom pravcu u kom treba da se dešavaju. I za kraj,
nekoliko stvari koje bih volela da vam kažem jeste da nikada nije kasno, da vreme, da izgubljeno vreme ne postoji, jer sve ono što se dešavalo u prošlosti vas je doveo do ove tačke sada. I vi ne biste mogli da budete tu da nije bilo te prošlosti, tih promašenih poslova, promašenih veza, promašenih odluka. Dakle, nema pogrešnih odluka, nema izgubljenog vremena. Pokušajte da se opustite i da kažete sebi ok je, tu sam gde sam, ako sam nezadovoljan ili nezadovoljna situacijom, nema veze, ovo je prilika za mene da sada krenem pravim putem, jer sam video i videla šta je ono, znači tim pogrešnim odlukama ja sam došla do ovog tačke sada i to je moralo da se desi da bih ja znala šta je ono što ja ne želim. I ja sada mogu da prihvatam i da istražujem sebe i da idem svojim pravim putem i da dopustim sebi koliko god je vremena potrebno da upoznam sebe i da pravi posao ili pravi poslovi koji su za mene najbolji, da najbolje ispoljim sebe, će sami da se dogode kada mi dopustimo sebi da istražujemo, kada prestanemo da se plašimo promene i kada malo više izlazimo iz svoje zone komfora. Tako da vam obećavam da ako budete pratili ove korake koje sam vam rekla, da ćete živjeti jedan mnogo srećni život i mnogo ćete uživati više u svom poslu. Ljubim vas, vidimo se sledeće srede. Da, ako vam se dopao ovaj video, zamolio bih vas da subscribe-ujete, da kliknete na ono zvonce, da vam stalno dolaze ove notifikacije za svaki moj video. Družimo se sledeće nedelje.